koliko mogu smršati za 10 dana. Plan mi je da svaki dan odradim savršen trening, a ishranu da isplaniram u kaloriju. Naravno, naišao sam na razne probleme, čak sam morao da napustim i Srbiju, ali hajde da se vratim na početak priče. Prošla epizoda je izašla pre 2 mjeseca i u prethodnom periodu sam drugačije trenirao. Blago sam skidao masti, a u isto vrijeme dobijao mišiće. Svaki dan sam stajao na vagu i moja kilaža je blago varirala oko 121 kg. Sada ću se držim plana, a na vagu stajem prvi i 10. dan. Krećemo s prvim treningom. Evo na sportskom selu, znači bukvalno sve sam zaboravio. Baš dugo nismo bili, toliko mi je falilo. Kako se sve lijepo zeleno okolo, nije tako bilo. Wow. Trening toliko bio dobar da sam zaborio da snijem, da sam youtuber skroz, brent. 800 kalorija. Što mi riše na kifle ovdje, brent? Ne znam. It's basically an 8-hour arm workout. And it's made up of 16 mini workouts. Zato ta ništa umre. Umre, ne. Zato je umre. Boys, idemo radimo 8-hour arm workout. Ovaj kadar je toliko lud, brent. Ti kao je škere, dva lika su šibaju, brent. Jedan. Arnold Schwarzenegger ima jednu vežbu koju je radio pre. Znači radiš bicep curl, 10 komada, daš svom gym partneru, on radi 10 komada. Prva osoba koja odustane je gubitnik. Do sada smo to radili samo dva puta i jenje. Tako da danas ćemo saznati ko ima jače biceps. Nisam radio pre workout. Nisam ni ja. Ajde uzemo shot i malo da se uzme. Ovo je negdje, ovo mi je suštin kao energetsko piće. Obrat izlak otrav. Izlak u deterđent, Goco. Pogle. Vidiš? Meša se s vodom 100%. Tako se menjamo dok jedna osoba ne odustane. Nema šanse ponovo da izgubim. Goca ima jednu prednost, ona ima muziku da je motiviše, a ja ne mogu da slušam muziku jer mora moj telefon da snima. Kad je preću, radila 10 komada, bre. Znači ja umirem, a Goca nije ni promijenila izraz lica. Mislim da će ovo biti njena pobjeda. Makar trebalo 8 sati, ja neću odustati, ljudi. Ovo je kaplje iz nosa, ovo je sve mokro. Pokaži trenutak slabosti. Prošlo iz 10 minuta inače. 10 minuta? 10 minuta radimo jednu vežbu. 8-hour arm workout. Kaj će stvarno biti 8 sati? Ajde, složit ćemo se da je nerešeno. Nije nerešeno. Niko nije da ustao. Pogledaj tebe, pogledaj mene. Ja ću samo malo deblji, to je to. Radimo rep za rep. Ja jedan rep, ti jedan rep. Ko prvi odustane, kaj izgubio. Damn. Ajde. Želiš? Ajde. Pa ajde. Hoćeš to da radimo? Ajde. Ajmo. Ajde. Znači, jedan po jedan radimo. Može. Znači moram da pokažem koliko sam iskapljio samo dok sam pričao ovaj deo. Aj, 3 minuta smo ljudi dizali biceps. Jača se priznajem. Luca je baš jaka za svoju veličinu. A i snaga nije baš toliko proporcionalna sa kao ako si duplo veći, ne znači si duplo jači. S time smo radili biceps, sad radimo triceps sa drugu stranu ruke. Priznaš poraz? Kako imam vezal, priznajem, izgubio sam poraz. Ne priznajem, okej, okay, izgubio sam. Ajde, papir makaze, kako obet u bicepsu. Da. Ajde, papir makaze. Ajde, 3 ili ništa? Previše dižeš, ne radiš triceps, sadiš sve, brate. Skijam, brate. Šta danas radimo triceps? Ne, da laži, ne radim to. Baš sam zadovoljan sa jučerašnjim danom, čak sam istrenirao više nego što sam trebao. Sada vam želim dobro jutro, dobrodošli u dan 2. Koja je to vežba?
vežba koju mnogi profesionalci koriste. Po mnogima i najbolja vežba za kardio. Vežba koju ja ne znam da radim. Znači, već mi negde dobro. Nisu mi dobro podešene ove. Gde ću sad naći šrafcigirve? Znači, probavao sam 20 minuta. Išibo se po rukama, ne znam. Ne vidi se, brate, znači ovo. Ova tanka svajla tako šiba, brate, znači ono peku me noge i prsti, znači sve se išibu ko konj. Imam patike s kramponima i stalno mi zapinje za krampon. Rekao, aj moram pogledati u pusto kako se preskače vijača. Prvo što kaže, nemoj uzeti ovu profesionalnu vijaču, mnogo je teže. Teži kabel, ali ovo za decu, brate. Ovo su sve neki sa sajlama. Našao sam još neke dečije, ali ove su isto kratke. 210 mi treba bar 280 ili za boksere. Sviđa mi se jako, brate. Uzeo sam ove neke najjeftinije, ajde imam da li su one bolje. Mnogo su bolje. Mislim, da ja sam loš, a mnogo su bolje. Ajde sad da se fokusiram prvo da naučim. Trebat će mi sigurno par dana. Sada sam dao sve od sebe. Cilj mi je bio da uspijem 20 komada. Najviše sam uspeo 11. Bolje je ova vijača definitivno. Ali počeo sam da gubim koncentraciju i ne veze, nastavit ćemo sutra. Znate, jer tamo baš nije najbolje prošla. Ja se pokidao na mišići, odradio sam noge u fulu, ali nisam dovoljno energije potrošio, nisam dovoljno srca uložio. Ostaje mi još nekih 300 kalorija danas. Već drugi dan i kukam, brate. Znači, znam da je drugi dan, ali ja zadnjih nedelju dana treniram stalno. I pre toga stalno. Tako da... Trčat ću 100 kalorija u jednom pravcu, onda 100 kalorija nazad, to mi je plan. Stigao sam do pola, prvih 100 kalorija. Drago mi da nisam jedini koji trči ovako kasno. Bukvom sam za 5 minuta prošao pola. Iskreno dobro se osjećam, neću da snimim, samo da trčim. Moram da ga prestignem. Znači, manje od 10 minuta, nemam da verujem. Nisam trebao večer prije ovoga, sljedeći put trčim na prazan stomak. Lagana jutarnja šetnja, sa mnom je moj trener za preskakanje vijače, također i moja žena. Danas mi je cilj da preskočim bar 20 puta, ne idem sa OK-a dok ne preskočim 20 puta. Ajde. 3, 4, 5, 6, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 29. Ajmo kući. To je to. Pa znam, preskačem, vidiš, znam te da sam spavam, brate. Pa da. Znači, sad sam, cijel dan sam radio, nisam skoro ništa trenirao. Ostavim još nekih 60% do današnjeg cilja. Naporno je, glavam, raspadam se, pa ću danas samo da beglam bajs. Znači, mrtav sam, umoran od posla, ne treniram se ni malo. Znači, ni 5% mi se ne trenira, ali obećao sam sebi. S obzirom kako sam upalo mišiće, samo sam sebe natrao da dođem u teretanu. Nadam se da će se ono desiti nešto magično. I desilo se. Mislim, nije bilo toliko magično. Pustio sam dokumentarac na Netflixu od ovoga Conora McGregora. Jako dobar dokumentarac, preporučujem ga. Pogledao sam prvu epizodu. Ko ne zna, Conor McGregor je jedan od najboljih boraca na svetu. Jedan od najvećih zvezda. Jedna od stvari koje ih pričao me onako baš pogodilo u tom trenutku. Ono, bio je lik šampion, ono, napravio je nešto što se nikad nije desilo pre u tom sportu i došao do toga da izgubio. Zašto on misli da izgubio? Što kaže, nije kao taj dan što je izgubio, nego što je prethodno sam od sebe izgubio. Svakim danom. Kad kaže sebi da ustane ujutro, on ne ustane. Kad kaže nemoj pojesti, ovo on pojede. Naš trening, preskoči trening. Tako kažem, ti mali gubici, te male bitke koje izgubiš, se toliko nakupe na kraju kad dođe taj veliki dan, nisi ti taj lik. Nemam plan u životu da budem MMA borac, ali opet imam neke velike planove za mene ovako lično. Mislim da ja imam puno tih manjih bitke koje sam izgubio, bio sam u fazonu, večeras moram da pobedim. Znači, vegla sam na ono bajsu kao nikad do sada. Znači, ono, znoj lije sa mene, znači, ono, crko sam. Znači, šta znači crko sam? Na sve ove bolove sam dao sve od sebe i, brate, odradio sam najbolji trening na biciklu od kad sam počeo da treniram. Tako da, ovo je bila mala pobeda. Šta je najgore od svega? Ja ovo ni ne volim, ja sam to kupila zbog tebe. Ovo si kupila zbog mene? Da. Pa da, dobro miriše. Tebi bi se ovo se vidio, znaš kako? Znači, idem, neću. Ne, rekao sam sebi, moram te male bitke da pobedim sve sada. Te male bitke god se nakupe, brate, i onda ja budem debel kao što sam debel. Malo trčanje, malo šetanje, popet malo šetanja, popet malo trčanje, popet malo šetanja. Danas je težak dan, boga mi. Sad sam bio napolje, trčao, šetao, pokušavao. Nisam ni 50% kalorija za danas. Moram napraviti novi plan. Mislim da je plan da maksimalno smršam. Trenutno jedem dosta hrane. Nije kao da se prejedam i to, ali jedem toliko hrane da nikad nisam gladan preko dana. I sad razmišljam, možda bolje da napravim malo drugačiju ishranu, da smanjim ishranu, bolje da me malo boli stomak uveče nego da me boli cijelo tijelo po ceo dan.
malo manje treniram. Uglavnom pravim novi plan, ali i dalje moram svaki dan da dajem maks. Čuparo sam izgubio razum, izračunao sam ako svaki dan budem pazio na kilažu i sve, koliko će mi trebati do 100 kg, možda mogu do 1. septembra. Moram sve savršeno da odradim. Vjerojatno bi mogu i brže da stignem do 100 kg, ali ne želim da izgubim mišićnu masu, zato moram ovako sporije. Vreme do septembra će svejedno proći, dan će svejedno proći, što ne bi smršao. O, tamo malo da mi utoli glad. Sve jedan sam mislio za večeru da spavam. Opušteno šetanje i malo presakanje vječe, rano ujutro pored rijeke. Mnogo više mi prija ovdje, manje jedan da budem gladan. Mislim, dalje ću ja puno trenirati, znači ono danas sigurno sat i po vremena. Evo ono jutarnje šetanje s mrakom, ali mrak ima neki problem. Rekao da ga pipam, ništa ne reaguje, ali kad pipnem uva... Mrak je morao da dobije anesteziju jer mu je uvo ušlo popir na prase. Ovo sam prvi put video, tako da pazite na svoje pse. Skroz mu se uvuklo i raskrvarilo uvo. Veterinar se baš dugo mučio i jedva izvadio. Čuvajte džukce. Mrak, preživio si. Danas ću da pokušam lični rekord na benču. E, ovo je Gocin prošli rekord. Oh, what? Toliko lako da ti išlo. Oh my god. Sad moram ja da spotujem za svaki slučaj, jer ovo je stvarno ozbiljna težina. Znači, ovo sa 43 kile goco, nisam mogu da zamislim da ćemo da pokušamo, a ne da uspeš. Ako meni je bio pre rekao 35. A... Nema veze, ja sam 40 prezadovoljan, ovo je baš veliki napredak za gocu. Ljudi, ovo je jako velika težina, sad ću da vam pokažem. Ajde, goco, od mene da podigneš jednog. Ajde, 125. Ajde. Ajde. To stavljaš za svaki slučaj, a? Ti si ovo podigla. Znači, danas sam trenirao više sa nabija ove čokoladice. Sedmi dan sam išao u Mađarsku, duga je priča, vidjet ćete taj klip. Poneo sam vijaču i badminton, ali se nisam bojao za trening jer kad god putujemo, uvek se puno krećemo. Jedini problem je ishrana. Uvek smo jeli na polju i brojanje kalorija nije baš bilo jednostavno. Mađarski crvi. Nisam ni ogladanio kad ću imat priliku sljedeću da jedem. Ja sam uzao glupo snajeti, znači bolje da ništa nisam jao. Osmi dan isto bio u Mađarskoj i manje više je bila ista priča. Devetog dana smo se vratili nazad. Znači, vratili smo se iz Mađarske o 11 sati uveče. Istuširao sam se i skontam, ostalo mi još 80 kalorija. Imam jedno kratko šetkanje. Ne, evo ljudi, moram da izguram do kraja. Dobro jutro, dobrodošli u 10. dan, zadnji dan ovog izazova ekstremnog mršavljanja. Bilo je teško, najteže mi je bilo u Mađarskoj. Ne toliko treniranje koliko mi je bilo teško da ispratim ishranu. Danas je zadnji dan, danas dajem sve od sebe, goca će da mi pomogne. Znači danas radimo kardio, radimo teretanu, sve. Još uvijek ne možemo da cepamo bicepse, pa radimo samo negative. Mi bicepsa u zgib. Još uvijek ne možemo da radimo zgiboje, zbunjen sam jako sam motivisan na treniranje, ne na pričanje. Desilo se nešto užasno. Goca nije snimala, ja sam radio 10 zgiboa. Ajde radi, ajde da vidim. Zgib. Ajde. Nisam mogu, nikad nisam. Ajde. To, bro, još maš. Pa da bilo je prej. Aj, koliko možeš na incline, maks? 60. Pa ne, bojo, vrat, ja ne znam koliko sam radila. Ajde, maks incline. Kako da pomerim? Ne možeš? Da li ja mogu 100 na incline? Da je na hlada pao auto, možete da podigneš, na mene je hlada pao, što ako nas ne izvučeš, mrtvi smo. Podim, ne,
Bravo. Danas smo odradili malo kraći trening u teretani zato što imamo zakazan padel. To ne možemo da pomeramo u vrijeme. Danas je baš gužva, izgleda svi igraju padel. Zakazali smo samo jedan termin. Molim, šta si rekla, nisi čula. Ko pobedi dobio čarape. Sviđa mi se. Stvarno misliš da možda im pobediš? Stvarno mislim. Ja živim za čarape, svi znaju da sam ja duplo čarapa gang. Upravo nosim dve čarape. Ne mogu da verujem, brat. 15 ništa. To! 1-0. 2-0 u gemovima. Snimaj svoj vrijeme. Ne, gasim snimanje. Nemoj ga snimanje. Ne, gasim snimanje na kraju sveta, sad čujemo. Desilo se nešto čudnovato, Goca vodi 5-1. Opa! 5-2. Moje su čarape! Sad samo strongman takmičenje snimamo. Ja ne mogu više, ali ja maštao sam, ja sam uvijek maštao da je moja žena sportiskinja. Realno jesi. Ne, ja ne znam nikad nikom drugom, nisam oblačio čarape. Lijepo ulicu. Pa ne znam šta radim površi. Dobre. Brato, baš su dobre. Jako su dobre. Pipni. Nice. Vrijeme za vaganje. Jako sam nervozan, zašto? Jako mislim sigurno smršao sam, ne znam koliko sam smršao, nisam gledao nijedan dan, to je cijela fora da samo vidim posle 10 dana koliko imam kila. Ne, znači ne znam, već smišljam izgovore, imam osjećaj kao da ću imati isto kila kao kad sam krenuo, ne znam zašto. Stane, još muri. Tvoja reakcija mi nije dala nešto kao se oduševila. Ovo je. 115. Uf, to je baš dobro. Jok si blizu, još samo 10 kilo. Još samo 10 kilo do mog cilja. Moram ići do 100, ne, moram ispod 100. Dobre. Ja sam šokirao. Dobre, 115 je dobro. Ovo je odlično, znači u Mađarskoj sam u suštini dobro pratio ishranu i smršao sam. Pošto sam tako dobro smršao, časti me Goca Spider-Manom. Najgori Spider-Man koji sam nikad. Malo onako kraj filma nije satisfying. Dobar je film, ali